Stigli smo u Rumu. Grad u kom imamo 17 naselja, arheološka nalazišta, 4 crkve, kulturne manifestacije, vašare, šumski kompleks, veštačko jezero, samo fale takmičari da se igramo kviza. Iz ovih stopa krećem u potragu za njima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, u ovoj sezoni, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je, naravno, ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. Prošlo je podne u Rumi, kažu pravo vreme za traženje takmičara. Tu je i sunce, dobri moji, kad je sunce tu, nekako je sve lepše i lakše. Idemo da vidimo ko će danas da se druži s nama. Nalazimo se na trgu. Evo, možda ova divna mlada dama. Ćao! Oprostite, divna mlada damo. Ja svinjam, moram da pitam jedno malo, možda škakljivo pitanje, jer imate preko 18 godina. Imam. Odlično! Da li ste raspoloženi da učestvujete onda u kvizu Štoperica? Pa ne znam. Zašto? Pa molim vas, sad sam ja krenuo i sad ako me vi odbijete, ja onda moram da idem dalje, on troši se traka, onda ljudi gladni, nervozni. Pa ne, ako ne zbog mene, ajde zbog njih da učestvujete. Još plus ćemo vam dati neke novce. Ko to odbije? Pa ne znam. Ajde, može, ajde. To, malo su mi pale moći ubeđivanja, ali ne, super, uspeo sam, hvala vam divna damo. Možemo na ti? Možemo, naravno. To volim da čujem. Znaš pravila naše prve runde? Trebalo bih da... Koliko imamo pitanja? 6. A u prve rundi? 3. I ne odgovaraš ti na ove nova pitanja, nego tražimo pomagače. E, pazi ovako. Treba da nam pomogne, mislim, i može da nam pomogne samo onaj koji je nekad nešto pokvario. Dobro. Meni kažu, Uroše, kakav si kliker bi pokvario i ovaj Excel, tako da ja svašta nešto kvarim, ali da vidimo da li drugi ljudi nešto kvare. Pa ne znam. Možda to istražimo. Da hajde da vidimo, da pitamo, evo možda ovde da pitamo ove divne ljude. Dobra, divne damo, ste vi raspoloženi da nam pomognete? Naravno. Mene samo zanima, da li ste možda nekada nešto pokvarili? Naravno. Može i slučajno. Dešava se. A sada mene zanima, kaže, lepa kata i lepi jova su vrste čega? Cveća. Cveća, tačan odgovor. Hvala vam puno na pomoći. Prijatno. Hoćemo ka dole? Ajmo da vidimo ko će još da nam pomogne. Ako ti vidiš slobodno neku tvoju drugaricu, drugara, prijateljicu, slobodno možeš. Ćao, dame, ćete da nam pomognete možda sekundu jednu? Dobro, ništa, idemo dalje. Neće. Šta da radimo? Ćemo pređi ulicu. Hajmo. Evo ga, taman zeleno. Evo ga, taman zeleno da nas nešto ne daje, Bože, ne zgazi. Dobar dan. Evo se ljudi u ulicu. Evo, možda damu da pitamo divnu. Dobar dan, dame, ste raspoloženi možda da nam pomognete? Dobro, dešava se i to. Dobar dan, gospodine, ste vi možda raspoloženi da nam pomognete? Dobro, ste vi dama raspoloženi da nam pomognete? Dobar dan, da pomognete dami da nam odgovorite tačno na dva pitanja. Ej, ako ne budem znala da me ovo briše. Važi, ako ne budete znali, brišemo. Da li ste nekada nešto pokvarili možda? Jeste, a da li znate u blizini kog grada se nalazi jezero Borkovac? Borkovac? Pored moje Rume. Jel tako? Vidite da ste znali. Hvala vam, divni ste, prijatno. Odlično. Šta je najlepša? Tako je. Evo ga zeleno. Ajmo. Pip. Sad ćemo ovde dame da pitamo. Gde ste, face? Ali brzina svetlosti, zato što nam dama žuri. Evo ga, ajde, 3-4 i... Co, majstore? Odiš ti, dođi. Evo ga. A, kaki smo dobri. Idemo dalje. Ćao, damice, hoćete možda vi da nam pomognete sekundu jednu? Samo da vas pitam, da li ste nekada nešto pokvarili? Da. Da. A da li znate koji je poslednji mesec u kalendarskoj godini sa 31 danom? Decembar, evo, to i meni piše i to je tačan odgovor. Uspeli smo, ajmo i mi da pređemo ulicu. Hvala vam puno, prijatno. Ma, uspeli smo, čekajte ljudi, crveno nam je. Ali ne veze, idemo mi. Imamo protekciju, Rumi nas puštaju. Hvala. A evo ga, uspeli smo. Ulicu smo prešli, pitanja smo odgovorili tačno. Evo je koverta sa 3000 dinara, tvoja zagarantovana suma. Tako da čestitamo.
Prošetat ćemo se do štoperice. Dobro. Da proverim tvoje znanje, pa da vidimo kako ćeš se... Šta? Znači. Tako je, u rundi broj. Ne, sad je bio jedan. Idemo u rundi broj. Rundi broj dva. Zvaj! Ajmo! Pesma kaže, zvao sam je Emily, a nas evo u rundi broj dva. Tako da, Emilija, dobro došla. Hvala, bolje vas našla. Ništa, tu smo, pazi, spremni, ko zapete puške, ja se nadam. Nadam se ja. Odgovori samo da izlaze tačni, 20 sekundi vremena da razmisliš. Imaš 6 pitanja, 3 vrste pomoći, 15.000 dinara. Ako ne iskoristiš pomoć, odgovoriš tačno na sva pitanja, uzimaš 30.000 dinara. Vidi, to nam se nije desilo, ajde molim te ti da nam budeš prva sa takmičarka da osvoji tu sumu. Može? Može. Yes! Vidi ovako, Emilija. Prvo pitanje lagano, ostala su baš teška. Nije šanica, ja verujem da će za tebe i ostala biti laka. Hoćemo da krenemo? Može. Ajmo, Emilija, vidi ovako, pitanje broj 1 za tebe kaže. Oftalmolog je lekar specijalista zadužen za lečenje čega? Vreme sad. Očiju. Opa, kako kaže pesma, očiju tvojih da nije. Emilija, ovaj je tačan odgovor. Hvala. Bravo, publikume, jel vas ima, ćemo neki aplauz? Ne, nema veze, bit će, doći će. Nemojte, dođite ljudi, skupite se da gledate Emiliju, dođite. Da gledate divnu damu kako daje tačne odgovore. Očiju, tačan odgovor, idemo na pitanje broj 2. E sad, Emilija, da li pratiš fudbal? Teško pitanje, zavisi koji. Koji fudbalski tim? Vidi, za koga navijaš? Crvenu zvezdu. Evo ga. Wow, ali imaš neki inostrani klub za koga navijaš isto? Pa, pre svega možda, ne znam, Barcelona. Barcelona, dobro, okej. Okay. Ja nisam neki ljubitelj Barcelone, ali poštujem, pazi. E sad, ovde nije u pitanju jedan fudbalski klub. Dobro. Nego kaže, prema formaciji fudbalera na terenu, 4-4-2, koliko je igrača u napadu? Vreme sad. Znači, ok, formacija 4-4-2. Koliko je igrača u napadu? Da kažeš, Emilija, ti. 10 sekundi imaš. Znači, hoćemo pomoć ako nisi sigurna? Možem pomoć. Koju ćemo pomoć? Kaži, hoćeš da ti ja olakšam, da pretražimo, da preskočimo možda? Da pretražimo. Da pretražimo? Naravno da da. Dajte vam pretragu da vidimo. Da li će pretraživač da nam pomogne? Dakle, formacija je 4-4-2. E sad vidi, ti nisi igrala očigledno PES. Jel igraš Sony možda, PlayStation? Pa, igrala sam kad sam bila dete, okay. Ali to je bilo davnih dana. Ja sam još uvijek dete, sa šta ću? Vidi, to kad igram ja PES, ja tu napravim formaciju 4-4-2. Uzem Chelsea, ovo, ono, i onda kreće ludilo. E sad, ako stavim tu formaciju, koliko igrača mi onda igra u napadu, vreme sad neka krene, vidim da si ukucala. Dva. Jel dva? Dva. Pa jel kaže 4-4-2? Dakle, 4 odbrana, 4 sredina i 2 napad. Stop, tačan odgovor. Bravo, legendice. Aj, dobro si našla. Okej. Okay. Evo ga, bio je pokušaj nekog aplauza, ali... Evo, ja ću aplauz za moju dragu takmičarku. Tačan odgovor, Emilija. Idemo na pitanje broj 3, može? Može. Jesi gledala štrumfove možda? Jesam. Jesi. Da li znaš kako se zove najjači štrumf? Prepoznatljiv po tetovaži srca sa strelom na desnom ramenu. Pokazujem ga. Znači, na desnom ramenu. Vreme sad. A, kako se zove onaj najjači štrumf? Uf. Uf. Jao. Kad su bili štrumfovi davnih dana? Jesu. Pomoć. Hoćeš ti olakšam? Da. Ajde, olakšat ću ti, ponudit ću ti. 2 odgovora, 1 je tačan. Da li se taj štrumf najjači zove kefalo ili gruber? Vreme sad. Pa Gruber je tačan odgovor. Ljudi moji, aplauz. To, brate moj, hvala. To je taj aplauz. Znaš, to je najveća podrška. Pa to je najveća, pa to nam je najomiljenija podrška. Naravno, tako, uvijek. Ostali nam je ne trebaju. Tako da, tačan odgovor. Gruber, nevjerovatno snažan, često radi mnoge teške poslove u selu. Njegova omiljena zanimacija je dizanje tegova, također često i šutira kefala iz sela. Njegov najbolji prijatelj je Munđa. Eto, Emily, mi smo ti ovde ko neka mala družina štrumfova. Pa da. Jojan nam je papa štrumf, a i liči. Šta ti kažu? Hoćemo na pitanje broj 4? Može. Restartujemo štopericu, idemo na pitanje broj 4, kaže ovako. Po kojoj se vajarki voštanih figura zove muzej u Londonu?
vreme sad. Madame Tissou. Evo, viš, štrumfove kuburimo, ali umetnost, bre. Umetnost je tu tačan odgovor. Madame Tissou. Madame Tissou. Odzimo dalje. Može. Idemo na pitanje broj 5, dobra moja Emilija. Mene zanima sad, koji muzičar je imao nadimak Sačmo? Vreme sad. Evo, ja ću ti pomoći. Nije naš muzičar. Eto, to, pa, toliko mogu, e, više ne mogu. Sačmo da vidimo. 10 sekundi, 9. Imamo i pomoć. Možemo i da preskočimo. To nam je jedino pa to ostalo. Je jedino ostalo. Ako nisi sigurno, 3, 2, 1. Preskok, a? Bolje nego da nam istekne vreme. Da. Inače, ajde da si morala da odgovoriš, šta bi rekla? Pa stvarno, ne znam, to je možda... Basi, trees of green. To je već... Red roses too, I see them blue. Armstrong. Je, yeah, Louis Armstrong, Louis Armstrong. U pitanju je džez muzičar koji se prvo proslavio svirajući trubu, a krajem karijere postoje poznat i kao pevač džez muzike. Eto. Emily, vidi ovo. Prema grčkoj mitologiji, čija je žena bila Persefona? Vreme sad. Persefona. Persefona. Persefona, čija je žena bila? Prema grčkoj mitologiji, znači treba nam grčki bog. Malo mi je. Kaži nešto, ajde, kada živo. Kako? Zevs. Pa nije. Pa znam da nije. Ali je njegov brat. Uf. A, koliko ima on burazere, znaš? Uf, ne znam. Ej moj, ali onaj bog podzemlja. Had. Had. Had, had, had. Bugarica će biti ljuta na mene, pošto studira grčki, pa malo će biti možda sad ljuta. Samo joj kaži, evharesto, vula me prostagma. Parakalo, parakalo. Da. I eto, je profeta. To, tako, toliko znam da si izvučem. Isto, ja kalimera, kalispera. I znam da kažem ohi i ne. Jao, Emilije, ovde se naše druženje završava. Persefona, Hadova žena, boginja podzemnog sveta, bila neumoljiva i nemilosrdna kao i sam Had. Ue, ue, 3000 dinara, nažalost, naša zagarantovana suma. Dobro, nešto naučili? Naravno. Jesi se ti dobro zabavila? Jes, meni je bilo važno da sam ja probala. Pa tako je, čovjek proba dok ne proba, ne zna da li je momčić naš zadovoljan učešćem. Zadovoljan, pa, nema. Drage njegove, kako da ne? Svaka je, da. Pa nego, i treba za ovo imati hrabrost, a, pa vidi. Naravno, drugi ne bi. Emilija je divna, drugi ne bi, zašto da ne? Eto, sad će osvojila 3000 dinara. Evo je koverta i ja odmah verujem da ćeš sad momčića na pićence, na ručkić, na palačinke, ne znam šta sve ide. Tako da u zdravlju da potrošite novac. Hvala još jednom. Hvala vam. Čuvajte se, uživajte, ljudi moji. Hvala prijatno, vam. Emilija. Prijatno. Ćao. Ljudi moji, ovo je bila Emilija. 3000 dinara za garantovana suba. Suba, opa, suma. Had, nas je malo omeo, ali šta se radi? Ništa, toliko je, koliko je. Restartujemo štopericu i idemo dalje. Ruma, trg, glavna ulica. Kažu, najbolje mesto da krenem u potragu za takmičarima. Drvoredi, fini, lepi, čarobni, hlado, vina, mamilina, ljudi moji. Nadam se da ću imati sreće da brzo nađem takmičara koji će probati svoje znanje, uzeti vredne nagrade, možda i 30.000 dinara, ne znam, vidjet ćemo, vidjet ćemo. Eno, vidimo jednog mladoga gospodina. Zdravo, druže! Dobar dan. Dobar dan. Druže moj, se ti negde zaputio? Hoćemo, možemo s tobom malo? Ajmo, idemo zajedno svi. Izvini, molim te sada, neću puno da te uznemiravam. Ovaj, samo moram da te pitam, da li si možda raspoložen da učestvuješ u kvizu štoperice? Pa jesam. Jesi? Jesam. Imaš vremena? Imam. Neće dugo da traje, imaš preko 18 godina? Imam. Pa veruj, gle, kakav si momčina, pa čekajte, ljudi moji. Kako se zoveš? Petar. Petar, drago mi je, Petre. Ja sam Uroš, pa ti si moj takmičar, čoveče. Hvala još jednom. Jesi možda gledao ranije štopericu? Jesam, jesam. Znaš pravila prve runde? Znam. Znači, tri pitanja, koliko pomagača? Da, tri. Koliko ti ostaješ posle toga para? 3000. Pa tako je, sve na trojku, molim lepo. Evo vidim još jednog mladog gospodina koji nam je tu. On će možda moći da nam pomogne, a? Može, druže. A sad, pađi ovo, ne može da nam pomogne baš svako. Odnosno, može, treba nam pomoć onoga
Ko je štedeo novac? Ko štedi novac da bi kupio sad neku stvar? Jesi ti, druže, štedeo neka novac? Pa treba se štedi, nego ušparamo parice i onda... Šta vol... E, pa tako je, vidu, za svašta nešto se štedi. Odijem doći na Bogansku slavu. No, e, ako budem imao vremena... 7. i 8. augusta. Ako ne budem na odmoru, pazi, dolazi, baci kosku. Pa to, majstore. Puno ljudi. E, a da ti ja kažem zašto ja štedim, nema nikom da kaže. Ja štedim, pazi, sad malo će im biti sramota da kupim igrice za Sony. Ali, ne, ne. A, ne, sad ću, volim, volim. Ali, druže, ti mi kaži, od kog materijala je marama u dečoj pesmi Taši, Taši, Tanana? Svilena marama. E, svilena marama, bravo. Znači od svile, bravo, majstore. Bravo. Hvala ti puno. A je, ako ne pre, vidimo se tamo 7. i 8. avgust, a? Da. Opa, hoćemo mi kad dole, druže, ja, nešto vidim da dole ima ljudi. Može, naravno, za mog pomagača. Evo ga, 3, 2, 1 i... Kaki smo čarobni. Hvala ti puno. Čuvaj se, vidimo se. Ajmo, dobri moj. Pazi, ja sam zaputio ka dole, ovaj, mislim da dole ima ovaj, više ljudi da nam, da nam pomognu. Tako da, zašto da ne? Možda gospodina koja je raspoložena. Jeste vi možda gospodine raspoloženi za pomoć jednu brzinsku? Samo da vas pitam, da li štedite novac? Teško. Teško, ali jel uspete za nešto što nam treba da ušparate pa da kupite? Žena je žena. To zadužena. E, okej, okay. Ali po toj liniji prihvatam i ovaj odgovor. Samo me zanima, gospodine dobri, koji sport igramo ako protivničkog igrača zaustavimo bananom? Košarka. Košarka je tačan odgovor. Evo ga. Banana! Bravo, majstore, vidimo se, prijatno. Prijatno. Odlično, dva pitanja, dva tačna odgovora. Samo nam treba još jedan. Druže, ćeš da nam pomogneš samo sekundu jednu. Poštovanje, izvini, molim te što te uznemiravam. Da li možda štediš novac? Da. Da. Da li znaš, suprotno od praznog je... Pun novčanik. A, to može novčanik, sviđa mi se kako radi. Bravo. Pun novčanik, to je dobro. Hvala ti, hvala ti puno. Pa nema ništa lepše od punog novčanika. Tako pazi, je. Pun nov novčanik. A, molim tako lepo. Je. Tako je. Dobri moj, 6 pitanja te čekaju u rundi broj 2. Ja ću ti sada predati ovaj koverticu ili možda neću, samo ću je pokazati. Tu je tvoja zagarantovana suma. Pazi, ako ništa ne uradiš u drugoj rundi, 3000, to je tvoje. Ali ćemo da proverimo tvoje znanje. Imaš i neke pomoći, svašta nešto. Sad ćemo da prođemo pravila, pa da se prošetamo do dvojke. Može? Može. Ajmo. Dobrodošli, evo nas u rundi broj 2. Hvala divni publikume za divan aplauz, za divnu podršku. Ali, ljudi moji, to nije bilo namenjeno meni, nego mom takmičaru. Ajmo još jedan aplauz, molim vas, molim koga, opa! Dobri moj Petre, šta ja tebi da kažem posle ove najave, nego ti poželim sreću. Hvala. Nadam se da znanje imaš, da smo tremu razbili, sad si što kažu sam. Pazi, o, dobri moji, pitanje broj 1 za tebe glasi. Koliko je kornjača u crtanom filmu Ninja Kornjače? Vreme sad. 4 Ninja Kornjače. 4 Ninja Kornjače, da li to tvoj konačan odgovor? Jest. Pa to je tačan odgovor. Aplauz. Ne znaš koje su Ninja Kornjače? Pa, ne, ostavit ćemo to za drugu. Pa, Rafael. Rafaelo. Michelangelo. Donatello. I Leonardo. Tako je. Jesi imao nekog omiljenog od te družine? Pa, recimo onog sa plavim povezom, ali ne. Okej, okay, plavom, to je Leonardo, Leonardo bio, tako ako se ne vada. Mačevi, a, vođa, Leonardo. Ja sam volio Donatella, šta ću, sam bio mali Štreberko, pa tako volim to, te fore. Hoćemo dalje, može? Može. Vraćamo vreme, 20 sekundi, idemo Petre na pitanje broj 2. Pazi ovo. Kojih godina 20. veka je nastao hipi pokret? Vreme sad. Hipi pokret, hipi komune. Hipi pokret. Kad je nastao hipi pokret? Preskačem pitanje. Da preskočiš, a? Da. Nećeš ja da ti pomognem, a? Kao, neću. Okej, okay, brate moj, zaustavljam, preskačem, reći ću ti, 70. godina. 70. godina prošloga veka nastao je hipi, u stvari prošloga, ja ću reći 20. veka. 20. Možda se štoperica bude gledala i za nekoliko vekova, pa sad ljudi budu u fazonu, aha, kad je to bilo? E, da znate. Okej, okay, idemo dalje, može? Može. Dobri moj Petre, da li znaš, srce koje životinje je u nadimku engleskog kralja Richarda I? Vreme sad. Richard, lavlje srce. Opa, znači srce lava, jel? Tako je. Pa bravo. Tačan je odgovor, ne znam što drugo da kažem, bravo majstore. Imamo još 3 pitanja do kraja. E ovako,
Atletiku verujem da pratiš, a sad da li pratiš fudbal? Pa, pratim. Fudbal, fudbalske reprezentacije, svetska prvenstva, evropska prvenstva. Okay. Recimo da mi je interesna sfera. Okay. Pazi ovo, Petre. Koliko puta je fudbalska reprezentacija Španije osvojila titulu prvaka sveta? Vreme sad. Može tvoja pomoć. Može moja pomoć. Zaustavljam vreme, ja ću ti ponuditi tri odgovora, jedan je tačan. Okej, pazi ovo. Restartujemo štopericu, dakle koliko puta su Španci osvojili titulu prvaka sveta. Okej. Jednom, dva put ili tri put? Pa, ajde, reći ćemo jedan put. Da kažeš jedan put, je to tvoj konačan odgovor? Pa jest. Ma jeste tačan odgovor, majstore! Ha! Jednom je bilo na sreću, na znanje. Jeste. E, znaš koga je, na sreću, znaš koga je Španija pobedila u finalu i kad? Pa ne znam, ne znam. Pazi ovo, 2010. Južna Afrika pobedila Holandiju sa 1-0. Pa je sad jednom, a neko kad gledaš, toliko su puta bili i finalu i negdje blizu, sam ja imao utisak da su više puta osvojili. Ali ne, samo jednom, piše crno na belo, ljudi, šta da vam kažem. I ja sam mislio isto više puta. Ali eto, jednom. Bravo, majstore! Hvala. Restartujemo štopericu, novih 20 sekundi. Iskoristio si dve vrste pomoći. Ostala nam je samo pretraga i dva pitanja do kraja. Pazi, zanima me ko je režirao film Pijanista iz 2002. godine. Upada mi uvo, neka bubica. Izvadit ćemo je. Pijanista, Adrian Brody, naslovna uloga. Ajde da izguglamo pitanje. Da izguglamo pitanje, ajmo da izguglamo. Dajte vamo pretraživač. Adrian Brody igrao pijanistu. Mislim da je on dobio Oscara za ulogu u ovom filmu. A mislim čak i da je reditelj dobio nagradu kao najbolji film. Kako glasi pitanje? Mislim Oscara. Ko je režirao film Pijanista iz 2002. godine? Film Pijanista dobio Oscara za najbolju režiju. Da vidimo. Vreme, može sad? Može. Evo ga. Reditelj Roman Polanski. Si čuo za Romana Polanskog? Pa nisam, iskreno da budem nisam. Gledaj njegove filmove, ozbiljan reditelj. Tačan odgovor, dobri moji. Aplauz publikume. Pa tako je, Roman Polanski. Idemo dalje, okej, ništa. Restartujemo štopericu, pomoći više nema. Slobodno možda spustiš, ne moraš da se cimaš, da isključuješ, samo će ono. Poslednje pitanje za tebe, dobri moji, glasi. Veksilolog se bavi proučavanjem čega? Vreme sad. Veksilolog? Veksilolog. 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 V kao Vesna. Veksilolog. Da. Rekao ja da nije lako. Veksilolog. Pazi ovo. Proučavanjem zastava. Zastava. Eto. Pa, nije mi poznat. Eto, ljudi moji. Ko nije znao, sada zna zastava. I eto, to je to. Šta da kažem? Žao mi je, Petre, majke mi mile. Ništa, nema na čemu. Mislio sam ovog Romana ćeš znati, onda oduzmeš pomoć, to se izgugla, to lako može se nađe. I uzmeš 13 omića, ali eto, nije sve kako ja hoću, šta da se radi. Publikuma ćemo jedan veliki aplauz, molim vas, za našeg divnog takmičara. Zagarantovana suma je tu šta da se radi, ali dobro, bit će bolje drugi put. Ja da ti čestitam, dobri moj. Hvala. Hvala ti puno što si učestvovao. Dajte vamo sumu od 3000 dinara. Molim te da prebrojiš da vidimo da li je tu sve. Ćemo. Tu je. Petre, dobri moj, hvala ti puno što si učestvovao. Nema na čemu. Čuvaj se u zdravlju da potrošiš novac. Hvala. Pa se vidimo nekom drugom prilikom. Vidimo se. Čuvaj se, druže, sve najbolje. Eto, ljudi moji, jao, za malo je falilo. Pa da Petar osvoji 13.000 dinara, ali ništa, šta da se radi. Što kažu, stativa. Idemo dalje. Za danas smo gotovi. Odjavljujemo se iz Rume i krećemo put nekog novog grada. Vi nas pratite na Instagramu kako biste prvi saznali gde smo se to zaputili. Budite dobri, budite zdravi. Vidimo se uskoro.